Koju najviše voliš pesmu od Bajama? Pa volim sve njegove. On probudi u meni sve ono, i najgore i najbolje. Da li su američki košarkaši znali kakva je ta pesma? Da je to pesma ratnih zločinaca? Da pa je to... znao. Mislim, manje više oni su znali da ja sam nije objasnio šta pesma, poruku pesama. Sad oni to nemaju što da razumeju. Duboko je to za njih.